Novak Đoković je zvanično počeo 378. nedelju kao prvi teniser sveta, tako što je rekord nemačke teniserke Steffi Graf srušen. Novak Đoković je uspeo da sruši dugočuvani rekord nemačke teniserke i tako je sada teniser koji je proveo najviše nedelja na prvom mestu. Srbin trenutno ima 6980 bodova, što ga čini prvim teniserom na svetu. On je to odavno postao u muškoj konkurenciji, a sada dileme više nema, niko nije ravan našem teniseru. Ostavio je Novak iza sebe mnoge velikane belog sporta i tako ponovo ispisao istoriju tenisa. Već 2021. godine je Đoković pretekao Federera kada je u pitanju broj nedelja provedenih na prvom mestu, kada je u pitanju muška konkurencija. To se desilo kada je Novak proveo 311 nedelja kao lider na ATP listi, a sada je otišao korak dalje. Apsolutni rekorder je srušen, već prošle nedelje se izjednačio sa legendarnom Steffi Graf, a sada ju je pretekao. Iza njih na ovoj večnoj listi su Martina Navratila sa 322 nedelje i Serena Williams koja je na prvom mestu provela 317 nedelja. Ovaj rekord je srušen, sada je ostala samo trka sa Rafaelom Nadalom po broju osvojenih Grand Slam titula, a trenutno su izjednačeni, imaju po 21 trofej turnira velike trojke. Novak je sezonu počeo na najbolji mogući način, tako što je trijumfovao 10. put u karijeri na Australian Openu. Srbina sada čekaju turniri u Dubaju, a svi njegovi fanovi se nadaju da će 11. juna, kada je finale Roland Garrosa, postati apsolutni rekorder po titulama na Grand Slam turnirima.